Evo sad smo praktično pri kraju ovoga posta i post je zaista jedno poprište, vrlo ozbiljno poprište gde se mi suočavamo sa samim sobom i vidimo koliko zapravo mi imamo pokajanja, revnosti, žrtvene ljubavi za Boga na prvom mestu, a isto tako i za bližnje. Jako je važno, naročito u postu, kad nas pritisne i glad, i nervoza, i demoni, da ne izbija iz nas nervoza i neka gorčina i netrpeljivost, što se vrlo često dešava. Znači, s jedne strane postimo, gladujemo, krča nam creva, mislimo da smo nešto specijalno uradili, a na poslu ili u kući ili u crkvi, kad nam neko nešto kaže ili malo nas očepi, iz nas izađe takva furija i takva netrpeljivost i takva histerija, da se začudimo prosto da li je to moguće da sam to ja. Da, to sam ja. To sam u stvari pravi ja. Kad me pritisne, kad sam pričepljen, kad mi nije baš sve po volji, onda u stvari se ja pokazujem kakav sam. Naravno, tada mogu da se pokažem i divan. Mogu da se pokažem da sam stvarno borac, da sam Hristov vojnik, da imam žrtvene ljubavi u svom srcu za Gospoda Boga, jer je On je pokazao vrhovnu žrtvenu ljubav za nas. I onda mi tu vagamo, zapravo vidimo dokle smo stigli. Nekom je ovo prvi post, nekom treći, nekom 10, nekom 30. Ima valjda i takvih, daj Bože. Meni je 28. ja mislim. 29. tako. Znači 2 godine u svetu i 27 godina monaštva. Tako otprilike. Znači 29. mi je ovo post. I nisam zadovoljan. Nisam zadovoljan, smatram da bi moglo da bude mnogo bolje i ne odustajem. Iako mogu da kažem, evo sad putujem iz Crne Gore, iz Ostroga, putujem ovamo i razmišljam koliko mi je ovaj post težak. Prošli, pretprošli, ne mogu tako da setim, ali mislim da mi je ovo jedan od težih postova u zadnje vreme, jer se i borba duhovna rasplamsala i to je prosto povezano i neraskidivo. Što se više trudimo, to demonske sile napadaju jarosnije. Znači, kada hoćemo da činimo dobro, to nije ni malo lako. Kada hoćemo da činimo zlo, to je beskrajno lako. Mnogo je lako drogirati se, piti, bludničiti, krasti, kockati se. To je toliko lako da prosto čovjek se čudi kao da ga nose neke ruke u kockarnicu. Ajde, samo izvoli. Ali kad hoće da prođe pored kockarnice pa da ne svrati tamo, a to ima običaj, onda vidi kakva je to krvnička borba. Da ne pričamo o alkoholu, da ne pričamo o narkomaniji, da ne pričamo o bludu, o kriminalu, o laganju, o osuđivanju. Tu vidimo zapravo koliko smo mi napredovali i dokle smo stigli. I ja vidim, zaista se u zadnjih godinu dana, evo ja sam u Ostrogu 6 godina, baš se rasplamsala borba, sa svojim strastima naravno uobičajeno, ali borba na širem planu, u mom slučaju ovaj put, a to je, znači, rad, misionarski rad kojim se bavim, ovako javan, šire gledano, sa ovim predavanjima, sa gostovanjima na radiju, na televiziji, a sve u cilju da se pomogne današnjem čoveku da spozna šta je istina, gde je pravi put. Znači, s jedne strane da se usmeri ka živome Bogu i da se poveže čovek sa Bogom,
A sa druge strane su u tim besedama i u tim nastupima mojim i tom mom misionarskom radu, s druge strane, ja pokušavam da raskrinkam zamke demonske, kojih je jako puno i od kojih grca čovečanstvo, onoliko koliko sam ja spoznao, naravno, po mojim očima, ali se trudim na tome veoma mnogo, možda neki put i više, ljudi često kažu, pa on samo priča o nekim, ne znam, iskušenjima, ajde malo, kaže, više priča o Bogu, o optimizmu, o nečemu. Pa da, dobro, to mi sve znamo, ali malo znamo u stvari koliko je đavo lukav i koliko nas lako navodi na stranputicu. I što više govorim o tome, što više ljudi dolazi u Ostrog, u moju onu izbu tamo, u onu moju keliju, onaj moj atelje, štalije, već više jedno vreme bio i atelje, i TV studio, i psihoterapeutska ordinacija, i moje poprište, moj poligon za borbu sa samim sobom, za moje vapaje Bogu, iz dubine moga grešnog monaškog srca. I zaista, baš se zalaufava, što bi rekli klinci, ubrzava se sve to, ljudi sve više i više dolaze, sve više i više čuju za mene, misle da sam ja neki čudotvorac, a ja u stvari nemam nikakvu silu, ni molitvenu, ni ovako nikakvu mističnu silu, ja jedino što mogu to je ovako da govorim. Puno čitam, eto, Bog mi dao malo te memorije, pa zapamtim to što sam pročitao i pamtim i crkvene oce, pamtim i svetovne mislioce, filozofe, sve je to potrebno. Pamtim i svoju ličnu borbu za ovih 27 godina i eto, ako neki dar imam dar u tome. Ljudi sad u zadnje vreme pa kaže, oče, da dođemo da nam čitate molitve. Rekao, ljudi, nemam ja šta vama da čitam molitve. Ima gore u pećini svetoj, u Podostroškoj steni, tamo su naši sveštenici na dežurstvima, kod njih idite, oni će vam čitati molitve, a ja ću ovako da vas primim na razgovor i da pokušamo da napravimo jednu strategiju duhovnu, kako da se borimo. I ja vrlo često kažem da sam ja svet čovek, ja bi svakom od tih muškaraca i žene koji dođu kod mene pročitao neku molitvu, stavio ruku na glavu ili već kako se to radi, kako su to radili sveti oci, i muka bi prošla. Pošto to nisam, ja samo iz svog ličnog iskustva, iz iskustva crkve, iz iskustva ljudi sa kojima radim, mogu da uputim, nadam se, relativno uspešno, naravno nikad se ne može svima pomoći, i to demonskim silama kojih je ovaj svet prepun, nikako ne odgovara. Znači, kad kreneš da mu mrsiš konce, kad kreneš da ga javno izobličavaš, kad kreneš da mu skidaš njegove raznorazne maske, koje su mnogo lepe, mnogo primamljive, on kad bi se pojavio onako kakav je, nikomu ne bi prišao, niko ne bi krenuo za njim. Ali on je veliki majstor, veliki kostimograf, veliki koreograf. On na razne načine se nama udvara, omađijava nas, laže nas, uvek se pojavi kao nešto veoma prijatno, nešto korisno, nešto potrebno, nešto zanimljivo, nešto cool, i mi onda krenemo za njim. Evo, ja imam, koliko imam? 57 guram, što kažu Amerikanci, 56 punih. Proživeo sam onako po ulicama beogradskim i njujorškim poprilično, a i po mnogim drugim svetskim ulicama, pa i u monaštvu sam, eto, proživeo i trudio sam se aktivno da živim. Nekako, tako me moj otac vaspitao, nisam spavao. I dok sam bio u grehu, baš sam onako ga terao do kraja, a evo i u monaštvu trudim se baš da ga teram do kraja koliko mogu. Obično idem do razboljevanja, u svakom podvigu se razbolim, ali od svake te bolesti, od svake te muke, od svake te modrice, ja stičem neku svetlost u mojoj duši. Ne može se bez patnje. Ne može se bez stradanja. I evo ovaj post, to sam i u zadnjem predavanju koje je bilo u Podgorici,
Znači, ovo mi je treće predavanje u ovom postu. Prvo je bilo u Baru, tu sam malo više govorio o ikoni kao takvoj. U Podgorici nedavno, pre 15 dana je bilo baš konkretno o postu i sad, eto, bit će isto u postu. Ali kažem, ovaj post mi je jako teško počeo. Znači, prvoga dana u ponedeljak ujutru u Trimirje me je zviznuo u crkvi na bogosluženju, na jutrenju. Naravno, moj pakao je u mojoj kičmi. Imao sam 2 teške operacije u vratnoj kičmi, tu imam raznoraznih metala, šrafova. Imao sam teške povrede, mogao sam da ostanem u kvadriplegiji od jezika naniže. Paralizovan nisam, ali mi je data ta patnja. I onda, kad Gospod dopusti da demon napadne, svako ima svoju tačku za tiraniju. Svakome je Gospod dopustio neku slabu tačku, gde kada on dopusti, onda demoni napadaju. Nekome je to digestivni trakt, nekome je to srce, nekome je to kičma, nekome je psiha. Za svakoga ima nešto. Nekoga je koža, psorijaze. Znači, kad nas to napadne, onda nam se smuči život. A paleta je veoma široka. Šta nama sve demonska sila sprema i šta nam sve, u šta nas uvodi i kako nas tiraniše. Prosto, on se hrani ljudskom patnjom i on drugačije ne može. I dobro. On radi svoj posao, ali mi moramo da radimo svoj posao. I Bog radi svoj posao. Znači, ako se mi obratimo Gospodu Bogu za pomoć, onda tu se dešavaju potpuno druge i nove stvari i kreće sve nabolje. I evo, znači, bila je ona litija, Svetosimeonovska, bila je kiša, vetar, mitropolit je rekao, idemo svi. Ja sam rekao, pa gde ću ja da idem? Pa ja ću da nastradam, ja sam kod flis papira, ja sam kod, moj sastav je potpuno kod paučine, ja uopšte ne znam kako sam na nogama. Ali druga misao, odmah, ne, prva je bila idem, a odmah druga dolazi i kaže, ma gde ćeš, pa ti ćeš, razbolećeš se. Uvek to tako ide. Uvek je ona prva misao je od anđela, od duha svetlosti. Ali odmah dolazi demon i kaže, ma nemoj, stani, nemoj to, ma ko to još radi danas, i obrlati nas. I tako je odmah druga misao bila, ma gde ćeš, razbolećeš se, i onda naravno, već toliko iskustva imam, opet dajem prednosti duhu svetlosti, angelu, i onda on kaže da, ali koliko god da se razboliš, koliko god da postradaš, bit ćeš poslušan, obavit ćeš poslušanje mitropolitu, tvom duhovniku, Gospodu Bogu. Neka te udari auto u sred Podgorice, neka pogineš. Bio si na poslušanju, bio si u podvigu i ti dobijaš sve što ti je potrebno za Carstvo nebesko i za večni život. I tako sam ja krenuo i stvarno izduvao me vetar i šibala me kiša 3 sata. Dan jedan posle toga je bilo dobro, 3. dan ujutru u crkvi, samo sam nešto klimnuo glavom i počela je stara, dobra tiranija. I evo ne prestaje do današnjeg dana. Čupa, kinji, dan i noć. Ranije sam potpuno sam se gubio u strahu da se ruši život. Sad sam već video i stisnem zube i kažem, Gospode, neka je tvoja volja, kroz tu patnju ja u stvari stičem sve ono što je za mene korisno. I stvarno je tako.